Poštovani gledalci, dobroveče. Pratite posljednje ovo nedeljno izdanje Hronike okruga na dlanu. Stižemo do kraja još jedne radne nedelje. Mnogo interesantnih dešavanja, aktualnih vesti, aktualnih informacija je bilo ove nedelje. Mi sve smo to negdje provukli kroz Hroniku i kroz sve ostale informativne emisije. I danas, ovog petka, negdje rekapituliramo minulu nedelju, ali i današnji dan. Ono što je važno napomenuti da je iz zavoda stigao novi izveštaj i od 15 testiranih uzoraka na koronavirus jedan je pozitivan. Između ostalog, kažu stručnjaci da je epidemiološka situacija nesigurna, ali stabilna, što negdje potvrđuje da i dalje moramo da se strogo pridržavamo preventivnih mera. Ovo je jedna tema o kojoj govorimo, ali govorit ćemo o važnim infrastrukturnim projektima sa gradonačelnikom Pirota Vladanom Vasićem. Razgovarali smo o predstojećem projektu izgradnje kompleksa otvorenog bazena i ono što je, kaže Vasić, izvesno da će kompleks početi da se gradi naredne godine i da bi Pirot trebao da dobije ovaj sportski kompleks do letnje sezone 2022. Pričat ćemo i o pripremama za predstojeću grejnu sezonu, najaviti neka interesantna dešavanja. Kolega Petrović je pripremio čitav sportski blok. Pričamo i o fudbalu, o rukometu i o svim dešavanjima koja su planirana za vikend. Na samom početku, vesti dana. Izgradnja kompleksa otvorenog bazena očekuje se naredne godine, kaže gradonačelnik Vasić. Gradska toplana spremna za početak nove grejne sezone. Dom učenika mlekarske škole funkcioniše u skladu sa epidemiološkom situacijom. Nekada smo imali jedni druge. Imali smo tradiciju i poverenje. Pouzdanost je bila važna. Tražili smo sigurnost i sticali snagu. Vremena se menjaju, ali prave vrednosti ostaju. I tradicija se nastavlja. 45 godina prijateljstva. Dunav osiguranje. Nešto kasnije govorimo o aktualnoj epidemiološkoj situaciji, a za sam početak Hronike izdvojili smo priču o jednom velikom projektu koji predstoji Pirotu. Naime, završena je projektna dokumentacija za izgradnju kompleksa otvorenog bazena. Obavljena je tehnička kontrola i dobijena građevinska dozvola. Gradonačelnik Pirota Vladan Vasić rekao je za televiziju Pirot da se nada da će kompleks početi da se gradi naredne godine i da bi praktično bio negdje završen, otvoren za sve posetioce do letnje sezone 2022. Izdata je građevinska dozvola za izgradnju kompleksa otvorenog bazena i odobren je projekat za izvođenje radova. Očekuju se uskoro objavljivanje prve javne nabavke, kaže gradonačelnik Pirota Vladan Vasić. Na osnovu plana i budžeta za 2020. godinu predviđeno je oko 40 miliona dinara za pripremne radove. Trenutno se analizira projekat šta to može da se uradi za taj novac za pripremne radove. To će vjerojatno biti najveći deo zemljanih radova na čitavom tom prostoru, 2 hektara, ograda, prateće neke zgrade koje će koristiti sutra za izgradnju, možda nešto i od instalacija. Prema rečima gradonačelnika Vasića, razmatra se mogućnost da se već u januaru iduće godine raspiše javna nabavka za završetak kompletnog kompleksa. Zbog velike vrednosti investicije, za finansiranje izgradnje izdvajaće se sredstva iz budžeta u naredne 3 godine, rekao je Vasić. Izdvojit ćemo negde po milion eura godišnje za sve to, uz ove pripremne rade od nekih blizu 350-400 hiljada eura. Mislim da će to biti dovoljno da se projekat isfinansira iz naših sredstava, iz budžeta, a gledat ćemo da projekat bude završen najkasnije do proleća 2022. godine. Dakle, takvi su nam za sada planovi da bi već Piroćanci u leto 2022. godine mogli da koriste taj prostor. Kompleks otvorenog bazena gradiće se na površini od 2 hektara u naselju Senjak. Polovinu te površine zauzeće bazen. Bazen velikih dimenzija, 50x80, nepravilnog oblika sa izmenjenom dubinom i u okviru tog bazena će maltene biti omogućeno da se oforme i 8 plivačkih staza kao veliki olimpijski bazen. Mislim da je dobar projekat, koristit ćemo
deo opreme koji ima zatvoreni plivački bazen, vezan za neke pumpe, za prečišćavače vode, za filtre, a deo ćemo naravno, što se tiče nekih nedostajućih mašinskih instalacija, instalacija vezane za vodu, novi solarni paneli, instalirati i na samom kompleksu koji će početi, nadam se, da se gradi sledeće godine. Projektom je predviđeno da kompleks pored bazena sadrži veliki fitness park i restoran. Koliko god se to negde kosilo sa, da kažemo, ovim temperaturama koje imamo ovih dana, tačnije više letnjim nego jesenjim, uskoro počinje grejna sezona, još malo je ostalo do 15. oktobra. Gradska toplana se uveliko priprema za početak, obavila je sve pripreme i za ranije pokretanje postrojenja ukoliko vremenske prilike to budu zahtevale, a možda će zahtevati, imajući u vidu da meteorolozi već od naredne nedelje najavljuju zahlađenje, vidjet ćemo kako će biti. Pre roka završena je izgradnja novog toplovoda u naselju Senje, kao svem u tome razgovarali smo sa direktorom javnog preduzeća Gradska toplana Bratislavom Ćirićem. U Gradskoj toplani Pirot spremni su da greju korisnike i pre zvaničnog početka grejne sezone. Ja mislim da ćemo za nekih par dana, odnosno već smo sada spremni za novu grejnu sezonu. Remont je završen i u gradu i u kotlarnici Senjak, tako da možemo da reagujemo za eventualni neki veći pad temperature i počnemo odmah sa grejnom sezonom. Pirotska toplana jedna je od prvih u Srbiji koja je ove godine počela da koristi komprimovani gas kao osnovni energent. Direktor ovog javnog preduzeća Bratislav Ćirić kaže da očekuje da tokom cele grejne sezone koriste ovaj ekološki energent kojim se obezbeđuje smanjenje zagađujućih materija i ekološki čistija sredina, dok će mazut ostati samo kao rezerva. Toplana je proširila svoje kapacitete izgradnjom novog toplovoda u naselju Senjak. Završena je i zamena priključaka u ulici Knjaza Miloša. Što se tiče radova na novom toplovodu Senjak, oni su završeni, ostaje samo mali deo izolatorskih radova i vraćanje terena u prvobitni položaj, kao što je i obaveza izvođača. Rok za završetak tih radova je 1. oktobar, ali eto, neki dan ranije mi smo završili taj toplovod. Završili smo i zamenu priključnih toplovoda i priključaka u ulici Knjaza Miloša, od poteza tamo Nikole Tesle pa do Velikog mosta. Prema rečima Ćirića, cene grejanja neće biti promenjene. Budući korisnici daljinskog grejanja do kraja meseca mogu da se prijave na ovaj sistem bez plaćanja taksi. Kada govorimo o toplani, važno je napomenuti da se nastavlja punjenje instalacije u sklopu priprema za predstojeću grejnu sezonu. Ekipe stručnjaka Gradske toplane ovaj posao obavljaće od 29. septembra i to u naseljima Češalj, ATP, Bujica i Sud. Korisnici iz ovog dela grada mole da u tom periodu obrate pažnju na svoje instalacije. Ukoliko primete probleme, pozivaju ih da to prijave na broj telefona 064-897-9325. Korisnici iz naselja ATP, Bujica i Sud probleme mogu prijaviti Nenadu Nešiću na broj telefona 064-897-9339, a korisnici iz naselja Češalj Draganu Krstiću na broj telefona 064-529-6681. Ukoliko niste pribeležili brojeve telefona u našem servisu, moći ćete da pročitate i naravno javite se, jer instalacije u stanovima jesu obaveza stanara. Uklonite sve probleme na vreme kako tokom grejne sezone ne bi imali većih smetnji, a to je i veći napor za ljude iz toplane. U narednim minutima govorimo o izgradnji kompostane, tačnije prezentaciji projekta izgradnje kompostane. Prezentacija ovog projekta u sklopu Regionalnog centra za upravljanje otpadom u Pirotu biće održana 29. septembra. Biće predstavljen u sali Skupštine grada u 12 sati. O projektu će govoriti predstavnici gradske uprave, odeljenja za urbanizam, stambeno-komunalnu delatnost, građevinarstvo, inspekcijske poslove i javno preduzeće Regionalna deponija Pirot. Ovo su kadrovi upravo, kadrovi kompostane, a o tome kako će ona funkcionisati saznaćete već u utorak, mi ćemo biti na licu mesta. Od 15 testiranih uzoraka, jedan je pozitivan na COVID-19, reći uzorcima koje je Zavod za javno zdravlje Pirot prosledio Institutu za javno zdravlje Niš. Tamo se testiraju uzorci iz našeg okruga. Poslednji su podaci Zavoda za javno zdravlje. Do sada
tačnije od početka epidemije do danas. Uzorkovano je 3746 briseva, danas je uzorkovano još 14 briseva uzoraka i oni su prosleđeni na analizu. Već sutra očekujemo rezultate, vidjet ćemo šta će oni pokazati. Ono što je važno da znate da je 9 osoba u izolaciji. Epidemiološka situacija je nesigurna, ali stabilna i kako nam je pre nekoliko dana upravo u živom uključenju rekla doktorka Radmila Zec, ovo su samo potvrđeni slučajevi, virus cirkuliše u populaciji, što znači da moramo da se pridržavamo preventivnih mera. Registruju se pojedinačni slučajevi. Na grudnom odeljenju opšte bolnice Pirot, 3 pacijenta se u ovom trenutku leče od virusnih pneumonija sumnjivih na COVID-19, što znači trebamo biti odgovorni ne samo prema sebi, nego i prema drugima. A u 15 sati na sajtu Ministarstva zdravlja objavljeni su novi podacima da je u 15 sati održana poslednog izvesnog vremena i konferencija na kojoj su predstavnici kriznog štaba, Republičkog kriznog štaba izneli najnovije podatke. U posljednje 24 sata testirana su 7422 građana, od toga 75 pozitivnih na virus. Od posljednjeg izveštaja preminula je jedna osoba. Ukupan broj preminulih od posljedica COVID infekcije je 746. U ovom trenutku 276 osoba nalazi se na hospitalnom lečenju, 22 osobe su na respiratorima i kao što vidite 1.106.444 građana od početka epidemije testirano je na virus korona, a on je potvrđen od početka epidemije kod 33.238 osoba. Naredne minute posvećujemo obrazovanju, ali ovo što ću reći se odnosi negde na sve nas. Svi danas živimo u skladu sa aktuelnom epidemiološkom situacijom, tako i radimo, a i dom učenika mlekarske škole funkcioniše u skladu sa aktuelnim trenutkom, aktuelnom situacijom i preporukama Ministarstva prosvete o organizovanju života i smeštaja u domu. U dom učenika mlekarske škole smešteno je 50 učenika i 12 studenata. Kapacitet doma je 90 mesta. Učenici rade po kombinovanom modelu. U domu, da kažemo, isto da imaju specifične uslove i specijalne uslove sa veoma izraženom higijenom, povećanim navikama higijenskim. Tako da zaista na sve smo obraćali pažnju. Konstantna dezinfekcija, uticanje na edukativni deo, na učenike, stanare doma. Tako da možemo biti zadovoljni. Jedno od stručnih uputstava ministarstva je bilo i to da u domu ne sme boraviti više od 50% učenika u odnosu na kapacitet ustanove. Pod većih domova koji su, što bi rekli, full, koji imaju čak i listu čekanja učenika, je to problem. Kod nas, nažalost, nije. Mi nismo imali pun kapacitet u domu, znači 50 mesta, međutim svakako u svakom trenutku neko od učenika odlazi kući, pošto je u pitanju online ili kombinovana nastava, tako da mi taj problem nismo imali, praktično smo uvek bili u situaciji da možemo da ispoštujemo to uputstvo, da imamo manje od 50% učenika, odnosno stanara u svakom trenutku u domu. Izmenjen je i rad sekcija koje su imali učenici i stanari doma. Đaci su zadovoljni uslovima smeštaja i dodatnim sadržajima koji su im obezbeđeni tokom boravka u domu. Ja sam prva godina i smeštaj je dobar. Imamo i sa kim da popričamo, imamo i gde da učimo i sve. Dve drugarice iz Knjaževca i ovde sam našla puno drugara. Imamo dodatne aktivnosti, na primjer imamo stoni tenis, imamo i mesto gde ima, u celom domu ima internet, imamo kompjutere gde možemo da nađemo nešto iz gradiva ili da igramo igrice. Ja sam sad treća godina u domu, ranije je bilo malo lakše zbog ove situacije, sad je malo teže, ali sve u svemu super. Još nema informacija hoće li ove godine biti održana domijada, odnosno takmičenje učenika iz različitih oblasti. Se tiče takmičenja, mi imamo tradicionalno takmičenje, to su susreti domova svake godine. Ove godine još uvek ne znamo, prošle godine nije bilo, ove godine da li će biti ili neće biti. Nadamo se da budu, pripremamo se za takmičenje, pogotovo oni sportovi u kojima postoje distanca, koji su po preporuci ministarstva i kriznog štaba mogu se održavati,
Tu aktivno radimo, pripremamo se, pa vidjet ćemo kakva će biti situacija. Smeštaj u domu učenika košta 5.500 dinara, a uključena su tri obroka. Za učenike slabijeg materijalnog statusa škola je obezbedila besplatan prevoz do kuće. S obzirom na kombinovani model nastave, dani koje učenik ne provede u domu neće biti naplaćeni. Poštovani gledalci, dobroveče i sa moje strane. Vreme za gosta Hronike Pirotskog okruga na dlanu, sa mnom u studiju sveštenik Žarko Dimić. Dobroveče i dobrodošli. Hvala vam na vremenu i koje ste izdvojili za gledalce televizije Pirot. Dobroveče, hvala vama što ste me pozvali. Realizovali ste jedan veoma lep projekat. Lepo je odjeknuo u Pirotu, ali i u celoj Srbiji. Snimljen je spot, video spot za pesmu Premudri Bože. Vi ste aktivno učestvovali u tome. Evo da čujemo otkud najprije ideje. Pa da, ja sebe mogu da postavim kao nekog inicijatora čitave ideje. Ipak ceo projekat su izneli mnogo više drugi ljudi koji su neposredno učestvovali u njemu. Projekat je, ajde da kažem, započeo pre jedno možda i godinu dana kao neki moj lični pokušaj da jednu pesmu koja je inače otpevana i snimljena prije jedno možda sad već i 20. godina, napravim neki remake, jer prosto je pesma malo zaboravljena i želeo sam da je postavim u jedan drugačiji muzički opseg. Da je približim savremenom slušalaštvu sa jednim savremenim zvukom i modernim aranžmanima, u čemu mi je, naravno, moram zaista da pohvalim, pomogao gospodin Nikola Kitanović, inače čuveni i poznati muzičar i ovde, a i u celoj Srbiji, a boga mi I u svetu, s obzirom na to da je u No Smoking Orkestru sa Emirom Kusturicom. On je jedan od glavnih, da kažemo, ljudi koji je to i usmeravao do nekle upravo i zbog tog nekog njegovog iskustva. Da čujemo ko je napisao tekst i evo pomenut ćemo ljude koji su učestvovali. Silvija Nešić je zaista to lepo iznela i na pravi način, rekao bi. Pa je ovako, znači, kao što sam i spomenuo, gospodin Nikola Kitanović je odradio jedan veći deo aranžmana. Pesmu je napisao gospodin Aleksandar Saračević iz Beograda. On i ja smo stari prijatelji. Dugo smo sarađivali pre nego što sam ja postao sveštenik na raznim muzičkim projektima vezanih za duhovnu muziku konkretno. I on je zaista ovako plodonosan tekstopisac i ume da napravi lepe i melodije i rime. Tako da sam, eto, ja samo iskoristio njegovu pesmu i neko svoje skromno muzičko znanje napravio neki aranžman koji je ipak Nikola to uobličio i napravio onako kako on sada izgleda. Svakako Silvija Nešić, koja je inače dirigent našeg crkvenog hora, izuzetno školovan muzičar, on je dala jedan pečat u toj nekoj harmonizaciji, iskustvu u pevanju i dala je zaista pesmi neku posebnu notu, jednu posebnu boju, naročito pri završetku pesme, gde malo izvučimo kao neki crnački gospel hor, ali sve to se uklopilo savršeno i sa tekstom i sa nekom dinamikom muzike, a i sa bojama glasa ostalih učesnica, mogli bismo da ih spomenemo. To je na prvo mesto moja supruga Ivana Dimić, Bojana Đorđević, Jovanović, Anđela Popović, Tijana Mitić i gospodin Filip Vučić, koji su zajedno učestvovali u ovom projektu i dali veliki pečat i na način kako su oni to uradili svakako izdvojiši svoje dragoceno vreme. Jer ovde su svi radili volonterski, ovde nema nikakve finansijske satisfakcije, svi smo dali svoje vreme, celo sebe, celo svoje biće da bi ovo izgledalo ovako kako izgleda i zvučalo ovako kako izgleda zaista po reakcijama i po odzivu slušalaca i gledalaca spota. Imamo jako dobre kritike. Taj vizualni moment je svakako važan, naročito da u današnje vreme, 21. vek, kada su dostupne mnoge tehnologije, mnoge stavke koje su važne i za produkciju, za dobru postprodukciju. Imali ste veliku pomoć Aleksandra Ćirića, je li tako, koji je sve to radio? Snimali ste na jednom predivnom polju. Ko je još tu pomagao? Jeste. Veliku zahvalnost, naravno, gospodinu Aleksandru Ćiriću, koji do sada nije imao ovakve poduhvate i za njega je to bilo nešto novo, jedno veliko iskustvo za svakog čoveka koji se bavi tom granom umetnosti kao što je fotografija i videozapis.
izuzetno iskoristio scene koje smo mogli da snimamo, te lokacije koje su nam nuđene, koje su se same nudile, sjajno je preneo na videozapis i u spot i uklopio sa muzikom i možemo zaista zahvalimo gospođi Ljiljani Petrović koja nam je ustupila eto, svoja polja lavande i smilja da snimimo predivne kadrove, ali svakako i ne možemo da izostavimo vašu uvaženu koleginicu Silvanu Tošić iz veštača Radio Televizije Srbije u Pirotu, koja ima predivne kreacije, modele sa pirotskim motivima koji su stvarno dali izuzetan pečat celom spotu i neki moji prijatelji koji ne žive u Pirotu, koji žive u Beogradu, u nekim drugim delovima Srbije, čak i u Australiji, prosto su bili oduševljeni kompletnim događajem i doživljajem spota, naročito zbog tih modela koji prikazuju eto, tu pirotsku šaru i govore u stvari o tome ko je radio ovaj spot. To je jako važno. Znači, ovo su radili sve ljudi koji su iz Pirota. To je bila moja želja. Jer Pirot kao mesto... Koji je cilj, upravo sam to želela da vas pitam, koji je cilj same pesme, samog snimanja spota? Šta dajemo kao poruku ovom pesmom našem gradu, Srbiji, ali i čitavom svetu? Na prvom mestu najvažnija je poruka da Pirot ima izuzetno talentovane ljude. Ne samo u muzici, ne samo u filmskom zapisu i kameri i tako dalje, fotografiji, nego i u mnogim, mnogim drugim segmentima, i u slikarstvu, i u modi, u stvaranju pirotskih čilima, u jelu i tako dalje, u igrama, u tom narodnom melosu koji ima ovaj kraj i koji je izuzetan i jedinstven i koji je muzikološki, kako sam saznao, potpuno neistražen i nezabeležen. Do skoro, možda gospođa Anita, dirigentica hora Doma kulture, nešto po tome uradila. Tako da smo mi hteli da malo izbacimo frontalno napred taj umetnički deo Pirota. Da ne bude da je Pirot samo mesto peglane kobasice. Ali, naročito primećeno je, barem od strane nas sveštenika, da je malo došlo do neke letargije, neke duhovne uspavanosti. To smo hteli da prodremamo malo. Da ljudi, čuvši ovu pesmu, razmišljaju o tekstovima koji su u njoj. Jer svaka strofa je jedna priča za sebe, jedna vrsta nadgradnje čoveku u duhovnom životu. Tako da, eto, prva strofa je Premudri Bože, druga strofa počinje sa Preblagi Bože, a treća strofa počinje sa Besmrtni Bože. To je bukvalno uspinjanje čoveku u duhovnom životu, da čovek spoznaje Boga onako kako on jeste, da je on premudar koji uređuje svaki deo svog života, da je preblag jer učestvuje u mom životu aktivno i da je besmrtan i da meni koji njega prihvatim kao besmrtnog daje i meni besmrtnost. I tako da imamo jednu sintezu stihova koji nam daju jednu sjajnu poruku životnu i da malo razmišljamo o životu na neki drugi način i da oplemenimo svoj duhovni život i uopšte svoj život, a kada oplemenimo svoj duhovni život, onda ćemo plemeniti sve oko sebe i onda će ovo mesto odisati blago uhanjem, a zaista Pirot je jedan predivan grad, predivna okolina sa mnogo manastira, sa mnogo duhovnosti. Mali Jerusalim, kako ga mnogi nazivaju. Tako je, Mali Jerusalim. Ja sam eto Beograđanin, eto imam tako zaista izuzetno mišljenje o Pirotu i kažem, ja sam se u Pirot zaljubio na prvi pogled i zaista i dan danas to mišljenje ne odlazi od mene i ja ga tako i doživljavam i svuda gde odem pričam o njemu kao tako. Spot za pesmu Premudri Bože nalazi se na YouTube-u, je li tako? Svi oni mogu da ga pogledaju. Evo za kraj samo da pitamo, ovaj spot doživljava sada svoj uspeh i onaj pik nekako ide naviše što se tiče gledanosti. Da li u planu možda još nešto? Da, da, pa svakako. Svakako je zato što naziv koji smo dali ovom čitavom projektu Premudri Bože izvodi, ajde da kažem, taj muzički sastav kojim smo dali ime Perivoj. Perivoj je u stvari jedna izdavačka naša delatnost pri crkvi Uspenja Presvete Bogorodice, takozvana Tijebaska crkva, gde izdajemo taj neki listić i onda smo nekako hteli da budemo pod pokrovom Presvete Bogorodice, da to mi njoj damo kao naš zalog, da nas ona blagoslovi, da nas ona vodi i ima tu dosta materijala, ima još nekoliko pesama. Nećemo preterivati, možda ćemo izbaciti još par projekata, eto čisto da u tom segmentu napravimo neki svoj prilog, a trudit ćemo se da i u drugim segmentima i misionarenje crkve i uopšte pomaganje ljudima da nađu svoj izražaj u životu, pomognemo svesrdno.
Hvala vam najlepše na ovom razgovoru i želimo vam mnogo uspeha i u daljim projektima. Mi ćemo ih svakako medijski pratiti i biti vam podrška na tom putu na kom ste vi krenuli. Hvala vam puno na razumevanju i što ste me pozvali da gostujem kod vas u emisiji. I naravno posljednji blok u Hronici posvećen je sportu. Pred nama je još jedan sportski vikend, a ovu priču počinjemo pričom o Radničkom. Radnički je dobio novog trenera, posle sjajnog Dejana Čelara. Novi trener belih je Nikola Puoča, prema rečima predsjednika kluba Bratislava Ćirića. Oni su u stvari vagali između nekoliko imena, nekoliko stručnjaka i ova je bila procena. Puoča je istakao da je ovo za njega velika časta, ujedno i veliki izazov. Da čujemo o čemu je još bilo reči na današnjoj konferenciji za štampu. Nikola Puoča novi je trener fudbalskog kluba Radnički. Predstavljen je na današnjoj konferenciji za novinare. Predsednik Bratislav Ćirić veruje da je naš klub u mladom stručnjaku pronašao pravo rešenje. Mogu da izrazim zadovoljstvo da svima vama predstavimo novog šefa stručnog štaba fudbalskog kluba Radnički. To je gospodin sa moje desne strane, gospodin Nikola Puoča, trener sa kojim je Radnički napravio saradnju posle odlaska prethodnog trenera. Svi znate da je uprava bila na teškom zadatku, da je imalo vrlo malo vremena, obzirom da su se igrale dve utakmice za redom, u nedelju i u sredu, i da smo nakon toga morali da imamo trenera. Uprava je uložila maksimalan napor i evo došli smo do, ja se nadam, adekvatnog rešenja i do šefa stručnog štaba kakav Radnički iz Pirota i zaslužuje. Nikola Puoča je s uspehom radio u mlađim kategorijama Crvene zvezde i OFK Beograda. Ističe da mu je čast što preuzima klub kakav je Pirotski Radnički. Optimista i veruje da naš klub može da ostvari zacrtani cilj. Ovo je za mene veliki izazov, zato sam zahvalan ljudima što su prepoznali u meni čoveka koji može da ispuni ciljeve. Moja karijera je bila uspešna, dosta uspešna u radu s mlađim kategorijama i sad je vreme da se potvrdim u seniorskom fudbalu. Ja to tako vidim. Imam puno ideja. Sad, sprovesti te ideje u delo nije uvek lako. Ja ću se truditi. Mislim da nam je potrebno vreme. Konkretno. Postoji šansa da tu ta energija bude, da kažem, pojačana i sa određenim igračima, ako uspemo do kraja prazo roka dovedemo nekog igrača koji bi takođe donio tu neku novu energiju, ali mora da donese i kvalitet. Znači, nećemo dovoditi samo da bi dovodili. Tako da, ja sam optimista, nisam ovde došao radi reda, nego voleo bi jednog dana kad ga budem odlazio, jer će to sigurno biti jednog dana da ostavim neki tragovi. Puoča će na klupi belih debitovati u nedelju protiv OFK Žarkova. Prvi saradnik će mu biti Milan Ćirić. On ističe da Bele očekuje težak posao, ali da mogu da pobede ekipu iz vrha tabele. Nažalost, nismo uspeli u Kragujevcu, ali mislim da od samog starta utakmice protiv Žarkova moramo ući maksimalno agilni i spremni da pokažemo onu igru koja nas je krasila prošle sezone i da to krunišemo pogodcima. Kompletni. Jesmo, svi mogu da igraju, na sve možemo da računamo. Utakmica Radnički Pirot OFK Žarkova igra su nedelju od 16 sati bez prisustva publike uz direktan prenos na televiziji Pirot. Ženski rukometni klub Pirot juče je odigrao prijateljsku utakmicu u Prokuplju. Naše rukometašice izgubile su od Topličanina sa 32-25. Posle nekoliko utakmica u kojima su našim rukometašicama sparing partneri bili kolege iz omladinskog rukometnog kluba Pirot, juče su u Prokuplju odigrale i prvu pravu trening utakmicu protiv Topličanina. Iako nisu bile kompletne izabranice, Nine Tošić pružile su žestok otpor Super Beligašu. Topličanin je pobedio rezultatom 32-25, poluvreme 14-11.
U sjajnu Olju Nikolić, nosioci igre u ekipi iz Prokuplja su bivše igračice Pirota Girgana Grozdanova i Danijela Kričak. Iako su u autobus ušli direktno sa posla, Simona i Selena Tančić, Anita Drinić, Ivana Ćirić, Ana Tolić pokazale su da naš tim, naravno uz još nekoliko pojačanja, ima kvalitet za igranje u Super B ligi. Simona Tančić je bila najefikasnija na utakmici sa 10 golova. Selena Tančić je postigla 6, mlade Jelena Stojanović i Andrijana Ranđelović po 4 gola. Odlično je branila Jana Tolić. Kod Topličanina najefikasnije sa 9 golova bila je Girgana Grozdanova. Jovanovićeva je postigla 5, a Olja Nikolić i Danijela Kričak po 4 gola. Rado je činjenica da se posle teške povrede koje je zadobila na utakmici protiv Jagodine u Pirotu, na teren uspešno vratila Girgana Grozdanova. Nadam se da je povreda prošlost, sada se dobro osjećam. Polako ulazim u ritam, ima napretka. Dobro sam se snašla u novom klubu. Najveća podrška mi je naravno bivša saigračica iz Pirota Danijela Kričak. Veliki pozdrav ljubiteljima rukometa u Pirotu. Karijeru nastavljam u Srbiji. Nadam se da će moj bivši klub biti uspešan u novoj sezoni. I Danijela Kričak hvali naše rukometašice. Želim da se zahvalim našem bivšem klubu što je ispoštovao i došao i što smo danas prisustvovali na jednoj fer i korektnoj igri. Mi imamo veliko druženje van terena, znači stalno se čujemo sa devojkama i to će da bude jedno dvugodišnje prijateljstvo. Girgana je došla, ona je tu sa mnom sad u Prokuplju, ja se mnogo radujem, mnogo mi je drago zbog nje. Ja se nadam da će ona ove sezone da, kako kažu, eksplodira. Novu trening utakmicu ženski rukometni klub Pirot će odigrati tokom naredne nedelje u Beloj Palanci sa ekipom Remisijane. Prvenstvo prve lige Istok za rukometašice trebalo bi da počne 10. oktobra. I naravno, izdajemo i ostale sportske vesti i naša redovna rubrika Sportski vikend. Ovog vikenda startuje Košarkaška liga Srbije. U prvom kolu debitant košarkaški klub Pirot u hali K dočekuje bivšeg višestrukog prvaka Stare Jugoslavije OKK Beograd. Ekipa iz Žućkove Avlije je izuzetno mlada i željna dokazivanja. Sa klupe ih predvodi Branislav Ratkovica. Treba očekivati dobru utakmicu. Susret u hali K počinje sutra u 19:30 i igra se bez prisustva publike. U derbiju sedmog kola zone Istok fudbalski klub Senjak dočekuje sutra ekipu Hajduk Veljka iz Negotina. Susret počinje u 13:00. Jedinstvo gostuje u Leskovu, gde od 15:30 igra sa ekipom Poloma. Fudbalski klub Tanas Korajić u nedelju od 11:00 dočekuju Pirotu ekipu OFK 019 iz Zaječara. U sedmom kolu prve lige Srbije za fudbalerke ženski fudbalski klub Jedinstvo sutra dočekuje ekipu Lavice iz Leskovca. Posle tri uzastopna poraza ovo je izuzetno važan meč za naše fudbalerke. Susret počinje u 16:00. Meni na kraju hronike ne preostaje ništa drugo nego da vas pozdravim, da vam poželim prijatan vikend. Uživajte u lepom vremenu, još malo, kažu za vikend da se očekuje pogoršanje vremenskih prilika, očekuje nas kiša, a negdje je to možda i logično sada, pred kraj septembra. Jesen je počela kalendarski, doduše prije će nam još sunca, ali bit će od ponedeljka, kažu meteorolozi. Pridržavajte se preventivnih mera, to je ono što napominju stručnjaci zavoda, a mi ćemo biti tu da sve ono što je važno zabeležimo kako biste vi bili dobro informisani. Prijetno.